premijeru Srbije Zoranu Đinđiću, ubijenom na današnji dan pre 8 godina u dvorištu vlade. Na grob prvog demokratski izabranog premijera Srbije cveće i vence položili su članovi porodice, državni zvaničnici i članovi demokratske stranke čiji je bio lider. Do Đinđićevog groba u aleji zaslužnih na Beogradskom Novom groblju zajedno su došli supruga Ružica i sin Luka Đinđić i predsednik Srbije Boris Tadić. U dvorištu vlade Srbije na spomen ploču su vence i cveće položili članovi sadašnje vlade Srbije, ministri iz Đinđićeve vlade i LDP. U pomen Zoranu Đinđiću danas su u beogradskim ulicama prošle pristalice Demokratske stranke i Liberalno-demokratske partije, koji su svoje šetnje završili polaganjem venaca i cveća na njegov grob. To me donek ne treba da donek uđem ja politiku isto i da krenem njegovim stopama, tako da se sigurno da potpredsjedništvo omladine, tako da jedni jako, baš jako utisak, baš jako utisak. A kažete mi, jel bi danas Srbija drugačije izgledala? Apsolutno. Kako bi izgledala? Pa prvo, bili bi drugi ljudi na vlasti. On je birao kadar. I on je ipak oko sebe okupio dosta vredne i pametne ljude. Ja ne verujem da danas Demokratska stranka to ima. I puno sam ga poštovala i cenjala sve što je radio i sve što je rekao. I uvek ću dolaziti. Jel bi Srbija danas drugačije izgledala? Da, puno. Kako bi izgledala? Pa, mnogo naprednija, demokratija bi bila mnogo veća, mnogo pametnija, veselija. Taj čovjek je bio kao neki pokretač neke energije po meni u svima nama. Njega kad vidite, prosto poželite nešto posle njega da radite, da sami nešto promenite. Tako da samo pozitivno i mislim da ovo što se desilo više nikad ne sme da se desi. Da... Kako bi Srbija danas gledala? Bi tvoj život bio drugačiji da je Zoran danas živio? Pa mislim da bi. Ja nisam da pravim sebi idole, ali ako smem da kažem da je to bio idol svih nas i svih tih 90-ih godina i sada kada ga nema, jako je teško, stvarno je teško.